svi znamo kako je stanje u našoj zemlji, svi sportisti smo zajedno kao i svi građani ove zemlje, tako da mi u Fudbalskom klubu Slobodu već smo poslali apel svim građanima Užica, cijele Srbije, sportistima da pomognu koliko mogu. Tu smo mi igrači isto, ako treba neka pomoć, tu smo uvek, svako doba dana i noći, tako da apelujem na sve ljude koji mogu koliko toliko da pruže, nije bitno. Tako da Fudbalski klub Sloboda je donirala već jednu sumu novca, tako to je to nešto što bi apelo na sve sportiste, građane koji su u prilici da pomognu.